Evo ga, ne sapalo. Bome, najbolje, da izvinete na rečniku. Sada ću malo dublje da uzem njega, ali ovo je do pola žuto. Znači njemu više nema šta, nema pomoći. Ne, ne. On je zreo. Pom praze malo. Znači njega izbacujemo definitivno iz asortimana. Možda mu kiša pomogne ako padne jedna, ali nema, nema tu pomoći. Šteta. A bio dobar, pičku mati. Prazno. Samo ove donje je nalio, ove gore, teško, odbacio pola. Ima dosta mauna, da se vidi. Nisu pravi, lepo, lepo je obećavo, ali jebika služa. Bez navodnjavanja nema tu lepa. Erđika. Ale tuge naše seljačke. Još ga mi sforsirali, ovdje je bio dobar, stabilan, ovo ono gotovo nema. Sada da vidim. Kraljicu. Ovo je kraljica. I ona je, ona nije još dobila ništa, tek pokoje list. Ima i mauna. Dosta. Velika razlika. Velika razlika. Ona možda još, ako padne kiša, ona će naliti. Ovdje ima baš dosta mauna. Baš lijepo je odvali. Znači, Apollo je kaputen. Znači, Apollo više neću sijati. Definitivno kasne sorte. U stvari, umjesto suje ćemo sijati suncokret definitivno. Baciti ga. Nema, nema. On je malo dobio. Ovo nije strašno. Još uvijek. Tako da, ovaj. To je to. Nema kiše, jednostavno nije bilo kiše i to je to. Kad je trebalo, nije bilo i ima ona dosta na sebi mauna, ali to je sve ništa ako ne bude uskoro kiše. Znači neće naliti jednostavno, ove gore će odbaciti. Mada ima ovdje nešto, ima zrna. Ali trebalo ovdje. Ovo su inače kukuruzi sijani. Ja ne znam da li u maju, kraju maja, bok, ovi kakvi su komšini. Jeleni pogora. E to je to. Tuga. Ovo je naš najniži teren. Treba da bude najbolje, ali nije. Znači, definitivno Apollo ispada. Znači, on će, po mojoj procjeni, tako je bilo i pretprošle godine, otprilike ja sam bio 31. jul, da li 4. ili 5. sam obilazio njive. A i prošle godine nije bilo baš nešto bolja situacija, ali pretprošle godine, tako 4. i 5. augusta je sam obilazio njive, isto je Apollo, sad znači završili smo ga tamo 27. 8. augusta. Ništa, idem dalje. Da obilazim njive. To je to. Pozdrav ljudi. Do druge njive, naravno.